Ja ću da ti poklonim ovako za tebe i za moju čerku, za tvoju lepu suprugu. To su dve brojanice. Pravljene prema vašim datumima. Moja prijateljica Jelena Popović je to uradila specijalno za vas. Kada nam dođe juniorka, onda ćemo nešto i za nju da vas čuva. Jel? A kada je ljubav u pitanju, ono što mi se dopada i što jeste retko, s obzirom da ste oboje u javnom poslu, vrlo to svedeno puštate u veter. Znači, ima onih koji to rade vrlo transparentno, možda zato što nemaju nešto drugo da ponude. Se slažeš? Pomoguće. Ali da se ne bavimo sad time. To je divno, evo. Jel jeste? Hoćeš da vidimo ovako i da volela bi, evo, piše koja je tvoja, koja je njena. I... Moj omiljeni poklon. Je tak? A... Koja je lepa, Bože. Da. A stavi je odmah, pa neki diže. Hoću. Da te imamo čuva u sredzinu. I vulkanski kamen i citrin. Tačno sve što meni treba. Stvarno? Pa da, ja sam Devica Vodolija. Žena verovatno pravi, postori po datumu rođenja. Prema tvom datumu. Nisam te slučajno pitala za... Ovo trebate imati uvek sa sobom. Da. Da vas čuva. Hoće nam pokažeš i Jovaninu. E, hvala puno. Hvala ime. Evo je ovde. Da, a sad moram ovako... Ju. Aha. Prema. E, da, i sad da vidimo, baš da vidimo koje kamenje je kada je ona u pitanju. Mesečev kamen. Da. Akvatarin. Da. Ahat i biser. Mhm. Ja mesečev kamen imam u džepu, imam i... Stvarno? Da, akvatarin. Da, inače nosim sa sobom. Pa onda mislim da je slučajno. Koje mi treba. A znaš kako hoću da završim, pošto ja mislim da je ljubav najvažnija stvar na ovom svetu i ne bi se sve te stvari dogodile oboma, da nema ljubavi, jel? Tako je. Ono što sam konstatovala, pa eto, želim da podelim i sa gledalcima, to je kada je tvoja supruga, uradila smo taj duet, onda je radila svoju pesmu, ti si sa toliko ljubavi učestvovao u tome, stalo ti je da ona bude srećna. Ona je predivna i ona baš voli isto muziku kao ja i isto se raduje. Da. Muzici, maltene skoro, pa ako ne na identičan način, ona skače do plafona. Tako da se radujem unapred njenim novim pesmama i njenom napretku u karijeri, u pevanju, u svemu tome. Kad se sve bude završilo, njoj to mnogo nedostaje. I bit će to sve super. 100%. Da.